Mare igra bolje od Phoenix, moje mišljenje. Ko se ne... Ko, pa Betis, brat, igra bolje od Phoenix. Pa ne samo od Phoenixa, nego od pola servera od ovdje. A evo, cijeli pa ne, brat. Da, očigledno. Pa mislim, ko ću ti kažem ako ga je dobio... Ne, gledao sam baš tekmu, pričao sam telefonom, a gledao sam. Ne, a rekao Mare meni, brate, da mu je Filip najzajebani igrač ovdje. Da, da, ja sam... A eto, ne odgovoram. Ja to znam, brate, mislim... Ništa me ne čudi ovakav rezultat, na primjer. Jer... Ali si imao, ali brate. imali smo dobrih tekmi uvek, brate. Znači svaka je bila dobra, brate. Gdje ti soba, Filipe? U Eni, ali mislim da je Eni jedan, da. Mare, šta ti je bila ona peta koji kurac, brate, ispred golmana? Ne znam što je šutno, tako debil, brate. Još ja ovako gledam, ne znam što je to radio. Za glavu, Janko, Mare mora da pizdi, brate. Pa nego šta sam, brate, sam ispred golu, mjesto da se okreni šutni, on petom nešto, brate. Koja je šifra? 1, 2, 3. Ja već krenuo da menjam golmana da brani, brate, samo vidim tvoju petu. E, a kad gledaš Maretov stream, samo viš kako lete one strelice da se prebaci na golmana. Da, da. Žup! A čekaj, stani. Ti menjaš igrača na strelicu, samo na desnu strelicu, tako? Samo na desnu, na levi. Desni stik, ne? A na levi? Na levi, da. A, zašto ja kad prisim tako desni, o, ispred pokazuje baš te strelice. A čekaj, jel ste vi odigrali još neku, sam se ga klancu na fiksu? No, ne. Što niste igrali se Ferdi? Pa... Pa je što je bilo... Onaj... Pa, pucala da, je konekcija, ono, bila je. Da, da, Fendi posljednji bio to. Da. Možemo danas, Mare. Kad, znaš ti kad su oni radi? Možemo, da, brate, ako... Rekao je su oni ne do koje 11, ako će biti što... Odavno ti igraš do 12-1. Teško da će ja biti tu. Ozbiljno. Da, da. Što? Pa neću biti za kompo, verovatno. A ne, a ovo ti bude, mislim ovo. Šta, brat će ti bude za kompo? Pa, verovatno. Pa, ali ga zamoli brat na pola sata. Dobro. Pa šta, Mari, imaš brata? Pa, brate, znaš ti koliko je plaćao. Pa, brat. Nisam znao, majke. Ja, ja. Da molim ko u 12 ti da vrati. Tam mlađi ili stari od tebi? Stari. Pa je to Filip, ti smiješ kada sam malo. Zašto znaš ti kukom priča, brad, 100 puta. Nisam čuo, ne. Pa brate, nikad nisam vidio, brate, Mare svaki dan tu brand Discord, nisam znao da je... Borazan da je Discord. Šta se imaš napisivo s tu, brate? A ne su, ne su se. Nešto da se... Valjno da si ga ti zvoj na vatr po Ferdi. Da. Koga sam zvao? Pa je napisao se Maraton, brate, da ponesem Maraton, da si ga ti zvao da igrate vatr. Znam, za veselog ima brate, da je Maraton nisam zvao. A šta Mari igra ti brat, igra pesom, igra nešto drugo? Ma, igra nešto drugo, da. Ferdi, ali gledaš stream? Ne gledam, nema stream. Ako ne ima, brate, ne ću postati. Evo, postat ću ti ne. Ajde, pošao. Evo ga Kostić! U maratonu četvrtak. Bravo.
januar. Ne ide, ne ide danas nikako. Miljković. Ne servis. Bravo, bre. Yeah. Da, da. Bravo, more. Ha? Sad je nešto loš, možda jer nas je više priključeno, ne znam kako nas gledam. Baš loš što. Ferdi! Okej, okay, meni je pao politici, ne, okej, okej, dobro. Evo ti ga, Kostić u streamu, dopisuj se sa njim. Gde? Pa na chatu, u Maritom streamu. Ozbiljno. Pojedi. Gde? Lako si tri dana što je otišao, evo ti ga sada se dopisuš. A šta? Ma, ko si piša? Mi sam polako... A on se pitao? Ne, bo, hvala, bio si tužan. Da, bio sam tužan. Eto, sad se dopisuješ, reci u dosi, postici, kako kalaš. On i dalje igra, brate, s ovim. Yes. Ih. Zemljeno. Filipe, jel ti možda poboljšaš neko mjesto na tabeli? U ono na neke? Da. Češ. Što? Imam protiv tebe drugi. Vidi. Pa što si pitao, da li mogu tabelu da poboljšaš? Offset. Go. Uff. Pao mu ruka bila već. Da. A da, da li toliko kasni, bre? O, čut, sudi Phoenix Brick. Znaš kad si ti rekao offside, brate, ja rekao posle onog drugog šuta, šta? Kakva je situacija? Jen, jen. Možda da kick me live. Šta, jedan, jedan? Mhm.
Gde da kliknem na live, druži? Da imam na genu. Aaaa, bravo! Kasnije, lagu, ne seri. Ne znam kad je to vratio. Na YouTube-u imaš. Dobro, evo, sad sam otvorio. Čekaj, stvari, otvorit ću, brate, na... Pa, poveći kvalitet. Na kompu, na kompu ću, da. Da pustim, brate, na telefon. 2-1. 2-1 za Mario, ne? Da, da. To je Mario. Ja moram da, to mislim da se čuli. Hoćeš ti je biciclu, praviš li ja? A čak sam da se završi ovo. Sada će pića da to čerupa. Ili bar da pokuši. Ja sam skoro provadio da Feniksu daj da ti slipa brate ono kad smo se sprodali s Ferdijem. Pa da, pa nisam ja. Koga jedan? Ne peri se, bro. Dobra je, dobra je. A što si, ti si puno sprljav sve. Ja? Da. Misliš da nije mnogo, a? Dok te ne nađu, brate. Daj mi statistiku, Mare. Posto. Jebate, ne mogu da verujem kako i on proigrao igrača i nije dobro. Zajedano, zajedano tako. Ej, aj tamo ja, Filip Racone, završajte na brzaka, da mi prijedeću da vidim. Da sam ja mogu, to isto. Samo što ti napravi sobu. Dok oni ne završe, to ja ću tamo sa Dimitrijevićem da vidim. Šta, ligaš? Ma da, sad odigram, ti ću onda napravi sobu za to vreme. Šuta, jebam te. Hoćeš ti Mare onda da igra, ne zvijeću. Ako već se plati da... neće biti, ono... neće popisati rezultat. Ajde, bre. A, ne znam, 5-0 i tako dalje za tebe. Ne, ne znam, daj. Ajde, ti krevo, mislim, ne bih tako domaći. Ja sam domaći, ne? Ma ne, dojmo, ma ne bih tako. Uuuu, kakav gol! O, da. 3-1. Da. Ne, on će, Rejić ću vidjeti stavio. Kako je? Ja moram da... Moram da vidim kako je, da vidim kako je gol, bro. Dobar go, dobar go. Ferdi! Ko je? Šta je jače? Vrata. Vrata, vrata. Što? Da sadam tebe. Ali onaj prvi deo, bro. Ajde. Ko je? Ti da vidimo što je, ono poslao tabelu, ne? Ma okači, ali nebitno je bre koji domaćin pravi ti bre. Bitno kako mi... A daj, nemoj da Filipe smaraš pravi te. Pa zato što Borna kad upisuje... Borna upisuje na osnovu broja kola, sam ti upisuje. Ako Borna ne bude zna, upisat ću ja, ajde. Hoćeš jadno ću praviti? Da. Koliko, Mare? 3-1.
čuo. Brate, Eni ili En? Eni ili Su. Misliš A na Y sred? A su... na Y, pa dobro, Eni. Pa ne, ja nisam ga čuo, je rekao Eni ili En? Engleski. Eni, Eni. Brate, trolovi, nije napravi se. Gde on? Kako ste prošli, Fenik? E, pa pobedio sam ovog na penale, brate, Filip razvalio Mareta. Filipe! I izgubili ono 2 na 2 i sad Mare vodi protiv Mikovića 3-1. Aha, znači sad tako mora da Mare moram, da pobedi. Tako da ja moram da Mare pobeđuje i tako ja onda moram s Mikovićem da igram. Kod ne s Mikovićem za Filipu moram da igram i to će biti mene. A koliko ste dobio Filip, Mare? 5-1. Oj, ubio ga Filića, čusti. O, u, brate. U, ubit ću te još kao sec. Jel ulaziš? Ajde, sad, ovaj. Mićo! Napravi. Evo, Mare, zapamtimo te. Mićo, dobit ćeš krivičnu prijavu za ovo. Ti si rekao N1, brate, nemo N1. Onda se možda pogrešio. Ne znam, ja sam vidio Feniksa u sobu kad sam pravio. Feniksa, da isti je pravio. Nemačka, brate. E, onda možda dođeš na Nemačka. Nemačka 1, brate. Ja vidim Mare. Kenija što vidi, potreću da te streljava. Ništa ovdje dobro vidimo. Ako ste prošli? Dobili prvu, drugu, izgubili i sad igram majstoricu. Koliko je bilo? Prvo je bilo 4-2 za nas, drugu je bilo 3-2 za njih. Za Phoenix i Messi. A kakvi Messi? Kakvi Messi? Da, ovaj Bibi, brate, greš u odbrani kao Phoenix, brate, isto pravi greš u odbrani i daju nam gol. Nemoj tako dok je Phoenix u sobi, brate, čekaj da izađe. Nemoj ja sam... tako o meni, nemoj tako o meni. O ja, pa ja ne pričam iza leđa, ja kažem otvoreno. A dobro. A dobro, brate. Da, brate, se Messi, ja šta si pričao Ferdiju iza leđa? Da je mnogo dobar čovjek. Da, za Ferdija sam rekao da je bukvalno car, ono, znaš. Pa želim da ga upoznam u Sorcim, da odem jednom. Ja ću Ferdija pita da možda ga dati Facebook Ferdija, da. Da, pitao ga fiks. Da li je ovo duga? Da li ja mogu da budem vaš prijatelj na filmu? Ne. Ne. Pa brate, šta, pa dobro mu je rekao, je, šta ću, koji mogu da budem tvoj prijatelj? Ne. To nema odgovora dalje. Plan. Da, Dimitrijevi su uđi u... Sad će pića, brate, se razli. Koliko je Mare? 3-1 i dalje. Koji minut? 91. Znači sad završavate bukvalno? Da, evo kraj. I dva, da. Moj Mikvić je utakmica, će sve biti odlučujući u zadnjih utakmica. Do sad ljubi bilo 2-2. Pa da, ali bolje gubite pa da ti završavaš nego da završavaš niko. Pa kako za koga, brate, za nas nije. Pa za njih, brate. Uvijek za njih. A na šta je, glupo što ti mora da rešiš? Kažem, za nas nije dobro da... Jebo, majko! Ja sam mogu protiv Filipa, a Filipa je drugo ovdje u CTS. Već gledam ga, primam jednu šest komada, već je. Prilike. A da, jedi govna bre, kogoda je treba šutira, ali se namješta. Onaj Filipov iz okreta, šutira pogleda stativu, jebote. Moj... Ne, nisam vidio da sam iz okreta. Ajde, Dimitrijeviću, brate. Uha! Ale primio ovaj moj Gamero, brate. Alo bre, Filipo, djebi, koji ti kurac, jebote, ja sam moram se uspremiti. Au, jebete. Malena. O moj. Bravo, svaka čast. Bravo, brate. E, šta si mašio sve? Bukvalno, šta si mašio, jebote. Ali snimio sam ti onaj gol da se okači u onom, da znaš. Aha, ono, da. A dobro, ne veze, ja sam streamo ovo isto. Dobar gol. E, sad imam konkurenciju za gol.
Ništa, Filipe, sad odradi posao, šta da ti kažem. Ček, ti će, jesi ti meni rekao ja da odigram dobro samo onu 2 na 2, a ove ostale nema veze, brat. Pa da. E, ajde, sad pokaži se. Pa znao sam ja da onaj gost slučajno rekao sad kad ga razljutim sunce ti jebem. A da, jebote, ne veruje. Roman ti pobego sa strane. Dani poreko. A gde je da se kači ono za go? Je li isto u ovom ili gde? Ja mislim da je još rano, ne znam. Ne znam kad se. Ne još ne kači. Ajde, vidim. Bežite! Jebote moje, otimaj sve bilo. Ne verujem.